Mislio sam idem negde sada vidim išao sam u krug. Mislio sam nisam dužan, a sad vidim imam neki dug. Alek, ja šta je ona radila da ja... Poneo sam gromobrane ako bude oluja i grad. Poneo sam padobrane ako treba da ublaže pad. Nemoj se babić njegove izlaze, ona se vidio najbolji fotograf. Stani mirno kad fotografiš, najbolji fotograf od Srbije. Sve daljina. Dim i prašina. Išao sam drumovima kroz javu i san. Sretao sam dobre ljude skoro svaki dan. Daljina. Dim i prašina. Prijatelji, da u ovakvim prilikama sme da se bude patetičan, znači zaista, znači, tako da oprostite, ali dozvoljeno mi je, kao Lala kad kaže, ovaj, moj tavan, moja lotra, ja silazim kako hoću, znači mogu da pričam šta ja hoću. I pod tri, ja kad sam poslednji put, posle poslednje terapije, dobio sam od dr. Rajića papir, gde kaže šta mi je i kako mi je, a između ostalog kaže da sam psihički uravnotežen, bez neuroloških ispada. Tako da... Ova država i okruženje je sve radilo da se svrstam u neku tu nepodobnu grupu kojom je lako upravljati. I, a mi smo već u godinama kada treba da se, da bismo zadržali tu zdravu energiju, treba da se lišimo ti nekih ljudi koji su uviri energije. Ja se trudim da tu gutinu neverovatnu pozitivnu energiju, da da je ne, ako je koristim, želim da je onda je multipliciram pa da derim dalje, ne da kao što mnogi rade, kao što smo svi svedoci, da se pojavi neko koji ti samo usrkne energiju i potroši se zabadava. Tako da, i ako budemo bili na talasu njegove pozitivne energije, onda daj, trudimo se da je multipliciramo, ne da mu je potrošimo zabadava. Ja ću samo da vam kažem da sam ja ove godine, 6. maja na Đurđev dan, napunio 50. rođendan. Evo sad ima jedan feler. Nije vas bilo nikoga, sam sam bio. Sam sam bio, skoro sam. Vesna i ja. Vesna i ja. Znači, sam, ko siroče. Rekao, šta sam zgrešio Bogu, šta sam zgrešio ljudima. Dobio sam jedno 5,5 poruka, SMS. Kao, ono, srećan ti rođendan, ali da slučajno ne pozovem, da ne moraju da dođu. Nešto, neki kuršlus je bio između mene i ljudi. Kakav, ja zaista ne znam, i pokušat ću da razrešim u narednom svom životu, a dobio sam drugu šansu. A, tri nedelje kasnije, noć muzeja, dve nedelje kasnije, 18. maj, mnogo sam se potrošio, bio oko otvaranja atrijuma i slično. Bilo mi je loše, jako mi je bilo loše. Nisam znao šta mi je. Malaksalost, desni su počeli da mi krvare i to je već bio znak neki da treba da idem kod lekara. Svojoj novoj ekipi sam, kao da sam znao 19. znači dan nedelja 19. predao
ključeva od zelenog zvona i rekao sam, radite šta god hoćete, ja sutra idem za, idem u bolnicu, vidjet ću, nešto mi nije dobro, ovo ne valja. Guta je čovjek koji mi je saopštio da ima opaku bolest na način na koji je samo on mogao da saopšti, a to je da je uveren da će uspeti da je pobedi. I pobedio je. I mislim da je to pristup. Ima ljudi u kojim tim najtežim okolnostima uspio nešto da urade. Famozni 20. maj, famozna deklaracija o Vojvodini. Da. I ja vadim krv. I da sam vadio, ne znam kako, Vojvodini, gleda i meni Vojvodini nešto nije bilo najbolje. I Vojvodina se izvukla, evo i ja se izlačim lagano. Kod mojih dragih prijateljica u Tetra Labu, gospođe Lenke Vučinić i Danice Vučinić, majka, drži laboratoriju ovde u Zrenjaninu. Zvadio sam krv, otišao kući da pogledam Skupštinu Vojvodine, kad zvoni telefon, kaže, brzo da se vratiš nazad, ali odmah. Ja sedem, pošto sam ostavio auto kod majstora, sedem na motor. Znači, motorom sam, da sam pao s tog motora, famoznog, odnosno imao neku vespu, nije ni važno. Znači, sad ovo večer ne bi bilo, jer bi iskrvario. Znači, sa užasnim rezultatima sam bio tog 20. maja. Par dana je trebalo da se otkrije šta se dešava. Ovde zrenjanski hematolozi na čelu sa dr. Polanom su već dijagnozu dali načelnu, da je u pitanju leukemija. I ja sam izabrao da u svemu ovome što me snašlo, da probam da se izlečim u Beogradu, Institutu za hematologiju. Doktor Torbica me stavio, evo ga ovde, doktor Torbica, inače svi ljudi koje spominjem su prisutni večeras ovde. Stavio me nekako lica, ja nek sav ko pokisnim, i kiše padala, evo neko košulje, dve košulje, pošto je bilo hladno, nisam shvatio čemu se radi, s nekom kesom crvenom, nađem se u Institutu za hematologiju, kod profesorke, čuvene profesorke, doktor Dragice Tomin, kaže, čim je videla, bilo je jasno čemu se radi, na brzinu, vađenje koštane srži, još jedan put provera i kaže da imam neku promjelocitnu leukemiju, oni to leče, našli su lek za tu, ali naravno moraš da pređeš neki nivo u celoj toj priči. Iz prve sam poverovao da sam se našao na najbolje moguće mesto, da je to institut i institucija koja će učiniti sve da me spasi život. Doktorka Irena, doktorka Nada, doktorka Marijana, Dragica Tomin, non stop su bile oko mene 39 dana u Beogradu. Ja se ovim putem zahvaljujem mnogo. Mi su sve ovdje večeras. Sve četiri. Naravno, još uvijek imam optimizam u onome što radi. I mislim da svi mi koji smo lečili kutu i koji lečimo takve bolesnike, moramo da imamo optimizam, jer bez toga zaista ne bismo mogli da raditi. I u duhu onih svih postera, mislim, verujemo u stvari da možemo da uspemo, bez obzira koliko je teško. Mislim da je to ono što je najvažnije. Sa sestrom slažem. Koje, moram kažem, jedino me volela od stara, ono nešto nisam, nešto nismo se nalazili, u tom muzičkom delu se nisu nalazili sa ostalim sestrama i nešto u društvenom, ali da, stalno ste slali poruke, jao, kako sestra, kako, a, kao ti si, znaš, nešto greš, koracionalno, stativa je bila. Na prvi SMS, koji ono ide AB, kome sam poslao, poslao sam, ne znam, Maci Celtiku, evo ga ovde. Poslao sam na B92 Suzana Trnić, Brakus, Bane Trifunović. Oni su prvi uzbunili narod i sve ono što se dešavalo na društvenim mrežama, to je od njih krenulo. Ja im se ovim putem takođe zahvaljujem. I oni su svi večeras sa nama.
moram priznati da kod Gute nije samo optimizam u pitanju. Ja kod Gute volim jednu drugu osobinu. A to je spremnost da se rizikuje. Jer, i to se mogu vrlo ovako lično da uđem u tu priču. Pre 19 godina Ortho Skelet su bili jedan relativno anoniman band sa tim nekim prvim albumom, da li bio u pripremi ili je već izašao, sad se više ni ja ne sećam. Međutim, nismo svirali van Beograda. I Gute je bio među prvima, ako ne i prvi, koji nam je dao neku šansu, i to u pizzeriji. Dakle, mi smo onako iz sve snage krenuli u neki, pa uslovno rečeno, raspojaseni irski ambijent u sred pizzerije gde ljudi večeraju. I onda sam ja negde u nekom trenutku, kasnije, mnogo godina kasnije, pričao sa Gutom, kaže, jeste, pa to je bio rizik, ali čovječe, vredilo je. Od jednog potpuno namiljenog lika 6. maja, eto, doživio sam da 24. maja počnem terapiju, Balašević, tonska proba na Kalemegdanu po kiši, ja prve citostatike u vejnu. Zdravko šalje poruku, kaže, drži se, sad će on, te samo da završi taj koncert, stiže i on. 39 dana sam ja dobijao poruke, podrške od vas. Jedini kriterijum za večerašnji skup je taj da su ovde ljudi koji su se brinuli o meni. Znači, vi ste svi, vas spaja jedno, sem telefona, znači spaja nas i spaja nas to što ste svi vi slali podršku na neki način meni. Što bih rekao, Ćira ili ti Boškić, kaže, s takvom podrškom i noga bi ti izrasla. I ja sam zaista jedini trenuci kada sam bio u plaču, u suzama, je bilo kad ste vi slali te poruke. Znači, nisam znao šta mi se dešava generalno. Na neki način čak sam imao, nije femkanje, 50 godina, preko pre 200 godina to je bio prosječni vek. Šta sad? Bilo je raznih verzija, da me leče vano, skupio pare za mene protecilne dece koje su bolesne, ja to nisam prihvatio, a plus sam verovo u ljude koji su me lečili. Još jedan aplauz za njih. Guta je apsolutno jedan od tih pojedinaca. Sve što se dešavalo tokom leta i razlog što smo večeras ovde je čudo. Ja sam u Zeleno zvono puno puta dolazila ranije sa svojim prijateljima, kolegama, nekada privatno na neke zabave, nekada na neke tribine na koje smo učestvovali. Ima jedna jako zanimljiva stvar. Ljudi iz Beograda su nekada tromi, nekada uobraženi, nekada oholi, sujetni, nekada ne vole da mrdnu malo van Beograda. Onda kada bi nas Guta zvao, tokom zime, po nekom snegu, po nekom ledu, na minus 10 ili 20, i kada bi rekao, ja pravim tribinu sledeće nedelje, dođite da učestvujete, mi onda tada nismo bili sujetni, lenji, nismo bili osioni, građani i prestonice takozvane, nego smo nalazili neki prevoz, neko od nas vozi, sedeli u kola i po snegu na minus 15, na primer, dolazili u Zrenjanin, i to se nije postavljalo kao dilema. U Kikindi, u Subotici, u Kragujevcu, u Novom Sadu, u Zrenjaninu, u Bečeju, ljudi su se prijavljivali da daju krv. Ja sam beskreno zahvalan za to. S tim što moram da kažem da je već prvi dan u Beogradu 100 ljudi se prijavili da krv, i ljudi koji su se tad prijavili su praktično jedini i imali šansu da, odnosno ne šansu, nego jedini su bili potrebni da mi daju trombocite, u stvari, ne krv. I među njima su na prvom mjestu, moram da kažem, pošto je to devojka koja je došla večeras ovde, ja bih voleo da vidimo ovde negde, Milena Matović iz Beograda. Evo, tu je Milena. Ja Milenu ne poznajem, ona je prvi ovde davač. Mene je Guta zvao da mi predstavio se kao moj brat po krvi. Ja još nisam znala sa kim pričam, i onda mi je rekao ko je, da mi kaže da
zvanično više nema leukemiju, verujte mi, do danas, evo danas i ponedeljak, meni je nešto lepo, lepo mi, a inače mi nije lepo u zadnje vreme uopšte. Mnogo sam se obradovala i mnogo mi je drago, kao da ga znam, mislim, ja znam za njega, nisam pratila, sad, znam za njega, ali ne znam, mnogo, drago mi je. Komedijan slučaj je uredio to da među prvima takođe bude i moj brat, moj prijatelj, dobar primer Nogot, mi znam, Jovan Matić, Del Arno Benda. Pevač, legendarno, Del Arno Benda. Među njima je Dušan Čajić, ciklotronac, ko nije gledao ciklotron, taj ne zna šta je, ne zna šta su duhovite reportaže. Među njima je i Aljoša Stepanov iz Kikinde, prvi pobednik na oratorstvu, dr. Zoran Đinđić. Davalaštvo nije nikakav problem, traje 5-6 minuta da se da krv. Tako je. I ja mislim da je to najbolji način da ja pomognem ovom društvu. Ja ne mogu bolje, to je konkretna pomoć. Dosta smo u nizbrdici, a ako može nešto, može ta krv. I Guta je prvi koga sam znao. I prvi to je, put... da, prvi put da si namenski dao krv, da. Zato što da tad bilo ono, kad te pitaju kome da daš krv, dajemo, daš, brate, kome treba, razumiješ. I prvi put sam dao trombocite, i to je super procedura, i tad sam gledao tebe, mislim, jeste, bilo je pre podne, one gledaju RTS jutarnji, i to traje malo duže. I onda bolje ta hemoglobin radi. U Beogradu, stvarno su me pazili mnogo, bio je u stvari jedan teroristički akt ozbiljan u tri vikenda zaredom. Aca Lukas, Karleuša, Ceca, tri vikenda zaredom. Nema tog pendžera vojvođanskog koji je mogao to da zaustavi, to je... E, rekao, ako preživa se leukemija, ako preživim i ova tri vikenda, ono, bit će. 1. jula, beogradski lekari su me otpustili. Mogu reći teška srca. Znači, bilo ono kao, pa zašto sad ti ideš u Novi Sad, dobro, šta sa tim i nismo dobri, sad smo te mi lečili do sada, a rekao, oj, neće plaći tamo, neće, stisli ste novci, ovo kaže, dosta smo Gutu potrošili, znači, nek dođe ovde, nek se leči u Novom Sadu. Ja moram da kažem da, posle sam to raspravio sa svojim doktorkama, da je to bila dobra odluka, zašto bila dobra odluka. U me dočekao moj prijatelj, dr. Nebojša Rajić. Nebojša je moj dobar poznanik iz detinjstva, prijatelj u nekim srednjim godinama, muž Sanje Rajić koja prati kulturu, radi u Novom Sadu, s kojim se srećem stalno. I nevjerovatna stvar, valjda kad nemaš leukemiju, ne znaš da ti prijatelji, šta ti prijatelji rade, odnosno, znaš da su doktori, ali ne znaš da, čime se bave. Čime je video 1. jula, pardon, 1. jula je jedna vrlo važna činjenica, smo se skupili u kući Isidora, znate Isidora, čuli ste, ona 64, 26, što smo zvali svi. Isidora, koja je absolvent svetskih ženosti i požila je 20 dobila 1. jula i došla kući. Danica, moja mlađa ćerka, je konačno iz trećeg položila, ili kako god, položila prijemni na Akademiji glumačkoj i ona je buduća glumica. Umeđu vremenu nije dan gubila i francuski je godinu dan. Znači, ona je 1. jula saznala da je primljena. Isidora je položila ispite, Vesna i ja smo došli iz Beograda kući. Novi optimizam, čist. Bravo. Sve da je danas. Pa prva dodirna tačka nam je bila svevremeno kad je Guta jel da verovao u nas mnogo više nego mi u nas. Što je bilo dosta bitno. Ja se tu sećam jednog momenta, to kad je organizovao u fabrici onu proslavu. Ja sam ga tad savjetovao, inače glupavo, da nema šanse to da se napuni. Čoveče, šta ti je, čekaj, pada sneg, ludilo, sve to glupost. Ok, gleda nas tu nešto ljudi, ali on je samo govorio kakav je inače, kao nema frke, samo stio, pusti se, sve će to biti, I stvarno je bilo tako, tako da mu mnogo hvala na tome. Stvarno je verovao kad mi nismo verovali. I to je, tu smo se povezali. Dobar dan, dr. Rajić.
kaže, o, pa ti si super, odlično, kaže mi, ovo idemo na terapiju. Kako idem na terapiju, sad sam izašao iz bolnice, doktore, mislim, šta vam pričati? Ne, ja rekao, ti super, dobro ti izgledaš, ovo, ono, ajde sad, nije baš jedna nedelja, nego sledeća nedelja, za vreme egzita. Znači, za vreme egzita, ovog puta sam umestio egzit, imao sam sobstveni egzit, stage, hematologija stage, mislim, ne, ovo je bilo potpuno. Primao sam, šta što je dobro to što je bio u Novom Sadu, tada sam pričao sa, valjda će se dobro i završiti. Ovaj, naime, ja sam ambulatno samo bio, ja od 1. jula nisam u bolnici. Znači, kaže, doktor Rajić, ti super, ideš u stan, primiš lekciju, vratiš se, tako dalje. Beograđani, boga mi, oni bi me držali u bolnici, imao bi letnji, onako, ozbiljan raspust. Želim da se zahvalim doktor Simi Vukoviću, ovde je takođe on, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja koji me smestio u Beograd. Želim da se zahvalim doktoru Bojanu Pajtiću, predsedniku vlade Vojvodine, koji me održao tamo u Beogradu. Zahvaljujući ljudima kao što je Guta, Nada, nas još uvek nije potpuno napustila. Ja Gutu znam još iz vremena kada smo zajedno bili poslanici DOS-a i on i životu i okolnostima u zemlji i dalje prilazi sa onom vrstom energije s kojom je prilazio i pre 13 godina kada smo svi bili puni naboja i verovali da je moguće mnogo brže promeniti ovo društvo i da je nemoguće da se vratimo u neke okolnosti u kojima smo bili pre te 2000-te. I meni je neizmerno drago to što danas možemo da slavimo to što je Guta među nama, a i ono što i površni posmatrač može da konstatuje jeste da malo ko u ovoj zemlji može da okupi ovoliko ljudi, ovoliko različitih ljudi, ovako dobroj atmosferi i raspoloženju na istom mestu kao što to može da uradi on. Ješića nema, Ješić je jedini konkretan primjer u poruci, on mi je obećao memorijal. Rekao je da mogu da biram, šta hoće da, kao toliko mi daje za ono. Znači, taj septembar mesec, to je poslednja terapija, tad sam najviše nešto pao. Znači, u avgustu sam imao istup, on je u vrućini, u septembru, tu sam već malo digao glavu, tu sam već počeo da sastančim, da se sastanem s ljudima. Inače, sam sve vreme bio kod kuće, na terasi, ono sam iz kluba kanabe, a bio sam ko Milošić na kanabetu i primao sam to, mislim, ko je došao, video kako to izgleda. Znači, primim, kažeš, problem, rešimo to, tako dalje, vrlo brzo. E, baš da, i nisam imao, kao i on, nisam imao papire ispred sebe, ništa, sve je na reč. Sve je ono, nema, nikakvi, nije bilo, mislim, krajem septembra pita mene doktor Ajić, moj novi doktor, stari doktor, prijatelj, budući, večiti, brat, kaže, ćemo da idemo na kanal, odnosno, ćemo da idemo na vađanje koštane srži, da vidimo šta smo radili, da smo džabe krečili ili nismo. Tamo negde početkom oktobra, pre 20 dana tačno, sam vadio koštanu srž, otišao u famozni Srpsko narodno pozorište, se dogovorim po konačno nekoj tremi, dole, dve godine, znam što ono, tako dalje. Mislim, mogao sam da se razbolim, da ozdravim umeđu vremena i tako dalje, ali nismo mrdnuli od dve godine. A na sastanak sam išao, sve čekajući šta će doktor Rajić da mi kaže, da li, i jedan trenutku mi zvoni telefon u operi tamo blizu Dunavskog parka, i neka ekipa, ja kažem, vidi, sad idem tamo kod Ise i Bise, ovih labudova, idem da se ubijem, ne znam šta ćete mi kaže, doktor, vidim Rajić zove, šta će kaže, ono, bunar, idemo da, ono, još jedan put, još 16 citostatika treba da primiš, još nemam pojma čega. Ne, doktor Rajić je rekao da nema bolesti ćelija, to jest da ja nemam leukemiju više. Ja sam veoma sklona tome da slušam intuiciju, verovatno kao veliki broj žena. Ali tog dana sam bila potpuno sigurna da je to stvar koju će on da pobedi, da je to nešto što je njegov izazov, nešto što mora da čuje, što do sad nije slušao, što mora da čuje i od toga da napravi novi kvalitet i nijednog trenutka nisam imala strah. Svim ljudima sam hvalio, naravno, na čelu moja familija, Vesta u prvom redu, i ćerke Danice.
I ove su ovde. Gute, kad me zvao u subotu, bio sam na sajmu knjiga i to jutro sam ga se setio, pošto je prethodne godine Guta radio tribinu o Konstantinoviću u isto vreme i tad sam čitao Danas na sajmu knjiga i čujem se sa Gutom. Godinu dana posle, to je bilo subotu, on me zove i je kao, dođi da se okupimo, ozdravio sam, sve kako već Guta zna da to kaže. I evo me ovde, nisam zamišljao da će biti ovako Guta i ovo što ste rekli, stvarno šarolik svet se okupio. Zašto su se mi skupili ovde? Prosto, ja sam zaista želeo da vam se zahvalim. Piše, piše Novi optimizam, piše im hvala. Piše na zidovima izložba Nebojše Babića, da li verujete? Pa verujemo. Ja sam verovao. Ja sam verovao u ljude, ja sam verovao u vas. Ja sam i tog 6. maja verovao u vas, ja sam verovao i 24. maja u vas. I 1. jula, i septembra, i tako dalje. Ja sam zaista verovao da vi svi postojite i da ćemo mi imati neku, što bi rekli, drugu šansu. Ovo je crta za drugu šansu. Ja je tako shvatam i zato sam vas pozvao. Šta sad ja želim ovim da kažem? 22 godine, zelenog zvona, kad bi koncerti, tribine, to je meni već, već mi muka kad pričam, da pričam o tome, fotografijama, evo, fotografije, to su prijatelji sa fotografijama, svi su skoro došli, zaista. Nije to tema. Mi bi morali nešto više da uradimo. Ja sam u bolnici se ležao pored Čika Srete iz Požarevca koji nije mogao da nađe ljude koji će mu dati trombocite. A vas je bilo desetine. Znači, neverovatno je ta disproporcija generalno. Ljudi ne mogu, nisu u situaciji, ne postoje društvena mreža za njega. On kaže, ja sam sve ispucao ljude koje imam, ja više nemam. Ja sam celo leto mislio o posreti iz Požarevca koji nema kome da se obrati i nisam hteo vas da u ovom trenutku, ali sam čekao trenutak da napravimo jednu organizaciju koja to može. Znači, ja sam organizovan do te mere, imam ljude koji su organizovan do te mere, mi sad možemo napravimo, ćete sad u 11 sati koncert, ćete u pola tri tribinu, ćete izložbu u pola šest ujutru. Znači, to nije tema, nego da tu organizaciju u nešto dobro, u neku novu vrednost i u neku novu humanost. I mislim da ovaj skup koji danas imamo u Zrenjaninu, u zelenu zonu, govori ne samo o tome šta misli Guta, nego šta mislimo svi mi i da u principu je to nešto ko čega ljudi danas mogu da se skupe i da na tom nekom profilu dobrih potreba, dobri praksi, znači dobre atmosfere, dobri želja i neke reinkarnacije aktivizma koje su pomalo izgubili, znači naprave neku novu platformu. Ja sam mesece pre ove svoje kataklizme, znaju tu prijatelji, tu je prijatelj Goran Kovačić iz Gomeksa s kojim smo radili akcije dobrog davanja krvi, tu je Jelica iz donorske mreže Vojvodine. Pre 5,5 godina smo žurku u godišnicu, 17 godina znamo zvona, posvetili donorstvo organa. Stalno sam, kao da sam znao da će, da to jedino tako treba i da jednostavno da bi dobio moraš nešto i dati. Sam njegov pokret koji nije imao mnogo veze sa ovim dešavanjima zadnjih meseci, govori o toj nekoj predskazanju njegovom i mogućnosti da se, kažem, kao vrati na taj neki novi kolosek u kom je bio i pre toga. Tako da ta veza optimizma kao da je predviđala da će taj optimizam i ta vera
uvek biti ispred svega, znači ispred njega faktički. Ja mislim da ovaj broj ljudi i ovaj kvalitet ljudi koji je, da ne bude, ne znam, možda oštrečeno kvalitet, ali ljudi sa ovakvom moći, sutra kad bi stavili na društvene mreže bilo koju akciju, 1000 ljudi bi se javilo. 1000 ljudi bi dao krv sutra kad bi mi, evo sad, evo kandidujem temu, 29. novembar, 70 godina Avnoja. Evo ga, čobane, u redu. Mislim, kako da kažem, na štost, na ovo, na ono, možeš da napraviš svašta, 1000 ljudi da nešto da. Ja želim da verujem da ljudima nekad treba da ih neko podstakne, da treba nešto im se desi, u ovom slučaju meni se to i konkretno desilo, da bi pokušali da okrenu novi list, u ovom slučaju, ja sam i napravio novi optimizam za slične stvari, ali evo, neka bude da je ovo novi entuzijazam novog optimizma. I tu je Goca. Tu je Goca Mićić koja je izmislila to. Optimizam je kad uporno radiš 20 i kusur godina nešto za što ti ne daju ni promil šanse, a to radiš isključivo zato što veruješ u ljude, veruješ u život i veruješ da tim svojim malim, minimalnim zalaganjem koje je dovoljno uporno možeš da doprineseš da se prvo neka tvoja mikrosredina, a Boga mi da se tvoj grad i pokrajina i država i ne znam ja šta, malo po malo, mic po mic, upristoje i da malo po malo počnemo da živimo život koji je dostojan ljudi, a ne dostojan džungle, odnosno onoga u šta uporno pokušavaju da nas satere. Ja posle ovoga što mi se dogodilo, ja više nemam neprijatelje. Ja nikom nisam ni bio neprijatelj. To čime ja se bavio stalno javnim poslom i to na neki način iritira ljude. I to smeta. Ja nikad nikome nisam bio neprijatelj, ali sada sam iskreno uveren u to da su ljudi isto doživjeli neku vrstu katarze u odnosu na mene i da mene percipiraju kao nekoga ko će sada i nešto uzme kapital, neće biti kapitalista, 50. godine neće biti kapitalista, politikom, evo, neće se bavim, ima kandidata za to, koliko hoćeš, neću se baviti stvarima koje se drugi ljudi bave, gde svi trče, ono, što bi rekao Cane, koji mi inače, daj, to je nije nezanimljivo, nije došao večeras, znači Cane me najviše puta zvao telefonom, došao Cane? Cane me najviše puta zvao telefonom za vreme tamo. Inače, on priča sa mnom samo kad on hoće. Pošto ga nerviram jako, onda on priča kad ima nešto da ono i kad, kad on nešto treba mi saopšti. Znači, nemam šta ja njega da pitam. Cane me najviše puta zvao telefonom da me pita kako sam i to, i što bi rekli sad, zbog čega se da citat, kud svi, nemoj i ti. Znači, ja ću probati da se bavim u budućnosti javnim poslom ne gde su svi, nego gde je ponovo neka manjina. Ja bih vas molio da me u toj nakani podržite. Ono što je pretvorio u optimizam i što je potvrdio svih ovih godina što se bori oko optimizma, večeras je pokazao jednu veliku, veliku stvar. Ja sam uvjeren, od kad znam za sebe i od kad sam svjestan, da pošten čovjek spašava svijet. Dakle, ovo je jedan od koraka kako možemo aktivirati međusobno malo pažnje, malo nekakve plemenitosti i humanosti probuditi u nama, kako bi pomogli, eto, tamo nekim ljudima koji, nažalost, eto, nemaju koga da uzurpiraju, da bi možda duže živjeli. A s druge strane, ništa nije tako vrijedno kao život. Tu su moji uzbunjivači, Bane, Suzana, Brakus. Možete doći malo? Hajde, oca, kreni ti kao najstariji. Dobro večer svima. Ovo je vrlo neprijatna jedna situacija za mene, moram da vam priznam. Jer ja smatram da ono što je učinjeno nije stvar kojim se čovjek treba hvaliti javno. Prijatelj je pozvao, bio je u potrebi, dobio je ono što je tražio
i ja sam tu radio sa velikim zadovoljstvom, mogu samo da kažem za malu istoriju, pošto on to ne zna, on je jedini čovek koji ima moju krv u sebi, ja nikom nisam dao krv. Tako da je to stvorilo neminovno nekakvu vezu između nas i savršeno je jasno da ćemo od sada svirati u Zelenom zvonu preko protekcije. Kontra, uvijek smo častili oni. Hvala mu što postoji i što nastavlja ono što je naumio. Vama hvala što ste ga podržali, svi koji su doprineli da nam Guta ozdravi. Hvala i u moje ime. I to je to, zaista ne bih ništa dalje rekao. To je jedini čovjek koji nas je natrao da prihvatimo bilo kakvu institucionalnu nagradu, jer mi to svakako ne bismo uradili da nije bio on, ne bismo sigurno prihvatili. Samim tim što je pomislio da je dobro da nam je dodeli, je na izvestan način smo i mi dobili, jer priznanje da smo mi deo te ekipe koja drži Plamićak i na tomu mu hvala. I u krajnjoj liniji ja sam čovjek koji nije prezao toga da mu da krv kad mu je bilo potrebno. A to ne govorim, zato bi sebi istaklo da eto koliko, de on stoji u očima Delarno benda i šta bismo mi bili spremni i šta smo već inače bili spremni da uradimo, ne bili smo mu pomogli da taj plamen održi. Ime, kaži. Ime, moram da kaži. Evo, nismo planirani, ali dobro. Ja kad sam ga vidio večeras, pomislio sam da ne zajebava se, pošto... Jer izgledao nikad bolje, odnosno izgledaš nikad bolje. Nekom brat. Da sve ovo radi da bi nas ponovo okupio. Tako da, očigledno je uspeo u tome i meni je drago da sam deo ove divne ekipe i da ovaj novi optimizam ima puno šansi da uspe zbog ovog čoveka. Eto, hvala vam to. Gut je taj čovek, tako da to nije za mene iznenađujuće. On će uvijek probati da, bar koliko ja ga znam, puno, a uvijek je bio taj nek zračio nekim tim optimizmom i vjerojatno je to nekako preneo i ovo i probao je vjerojatno iz ovog što mu se desilo, da nekako izvuče još nešto divnije, tako da nije za mene to ništa iznenađujuće. To je nešto što ja od njega očekujem i vjerojatno će on je takav čovjek, on je tako sazdan i tako će vjerojatno raditi dok može da hoda i da govori. Tako da me, ono što je najvažnije, to je da je nekako on, retke su ovakve oaze ljudi, ovakvih dobrih ljudi na jednom mjestu i da je upravo Guta jedan od tih ljudi koji može da okupi sve te ljude i da nekako pokrene taj neki novi optimizam, tu neku radost koju on nosi, svim čime se bavio do sad, to je nekako uvek odisalo nekom radošću. Tako da je, meni je drago da sam deo te ekipe i da poznajem jednog takvog čovjeka. Ja nisam imala uopšte tako neke visoke ciljeve, mislim, moram stvarno da kažem, ja sam potpuno iz sebičnih razloga digla alarmu, mislim, Guta je jedini čovjek koji gleda kaži prst. I mislim, stvarno da nema onda mi pošalja SMS, ja ne bih pošto znala kako je bila ta emisija, ali znate kakva je to podrška, mislim, to je stvarno nesebična podrška. Taj SMS je uvek ovako, mala, odlična si bila. 90% emisije je bilo odlično. 90% tvojih emisija uopšte je odlično. Šlihtera. Dakle, odlično je, ali nikad nije dovoljno dobro, Guti, meni takva vrsta podrške mnogo znači, tako da ovo je bilo malo, ali moram da kažem, za mene je Isidora kraljica. I ta vrsta komunikacije koju smo imali sa njom... meni tako da će malo da se raspekme, znam ko bi rekao, ali jako sam se trudila kad sam je upoznala da ne krećem da kmečim, to sad malo neka patetika, ali ta hrabrost ljudi, ja sam bila fascinirana, ti si predivna jedno stvorenje. Ja njega u životu nisam srela da on meni rekao, nekako krenem tako da kukam i onda da on rekao kao, jao, jeste, stvarno, ne nikad, ma daj, molim te, ne pretjeruj ovo, ono, bit će to... Mislim, šta radi, kako, meni to potpuno fenomenalno, bih voljela da vidim kako vodu pije i šta mu se to dogodi. Ali neće da kažem. Da, neće, ali zato nas je ovde, mislim, naravno, u nekim brojkama to nije velika grupa ljudi, ali je posebna i stvarno je fantastično večeras. Ta energija i to što je zapravo možda ideja za dalje. Pošto je postala objektivna mogućnost da ovako Guti priča mi na sahrani, moram da priznam da sam zadovoljan ovakvim raznim događajem. Kad mi je Guta poslao poruku, kao što sam rekao među prvima,
Ja sam mislio da me on zajebava. Ja u životu ovog čovjeka nisam mogao da zamislim ni sa kijavicom, a kamoli sa leukemijom. Neverovatna energija, čovjek koji je svaki dan prisutan tu, svuda može da stigne i svuda dođe. Nikako nisam mogao da ga zamislim da će, recimo, boleti od ove bolesti. Takođe, nisam mogao da zamislim ni svog rođenog brata, koji je pobedio Hočkin. Da vam kažem, dakle, moj rođeni brat se borio, isto kao Guta, na PET skeneru u Sremskoj Mitrovici, više nema ništa. Dakle, postoji nada, postoji vera, postoji ono čemu svi treba da težimo. Ovo što Guta večeras nas je sazvao ovde, jeste taj znak da možemo da pomognemo svakome kome je pomoć potrebna. I čini mi se da svi idemo u tom vrlo dobrom pravcu, a to je pravac jednog humanog razvoja ovog društva, ono što nam u posljednje vreme posebno nedostaje. Sama činjenica da postoji u vremenu beznađa dokazuje da je permanentno u misiji i bez optimizma i neke vere u bolje i razumnije, doista nema kretanja u društvu. Koliko god da smo razgovarali nekad duhovito, nekad dobrim, nekad zabrinutim SMS porukama, stalno sam znala da je okej i da ima novi zadatak i samo treba da sačekamo, da počnemo zajedno da radimo taj zadatak. Danas je taj dan i hvala mu što me je zvao da počnemo novi posao. Mislim da Guta prosto živi optimistično, ima smisla za to, može da prepozna negde optimizam u nekom drugom i prosto, ako izgura ovu priču koju je večera spomenuo, a to je da krenemo zaista, mislim, mene lično ta priča Čika Sreti negde najviše dotakla, ako uspemo da budemo empatični toliko, da obratimo pažnju na one oko nas i da priskočimo, da pomognemo onome kome treba u trenutku kad mu treba, onda smo na dobrom putu. Gde god odete, vi sretnete nekoga ko danas, sutra može da bude neki novi Guta u nekom novom gradu, ali ovo što je Guta uradio u Zrenjaninu i ceo taj pokret Novi optimizam i ovaj najbolji klub u zemlji, bar od pozorišnih, od klubova smeštenih u pozorištu, bez dileme, Zeleno zvono, to se apsolutno graniči sa čudom i to je sve, kažem, uprko svemu. Takve Gute su i kroz istoriju spaljivali na lomači, evo i njega su sad pokušali spaliti na lomači, odnosno bolest ga je pokušala, ali Guta se nije dao. Možda je baš simbolika Gutinog života jedna prava simbolika jednog pravog čovjeka koji se bori za normalan život i koji, eto, na kraju i u simboličkom i u svakom drugom smislu pobeđuje. Ja ću biti večeras bogatiji za jednu priču koju ću spričati svom sinu, nadam se da će me čuti i razumjeti. Ljudi, imaš da se pije, ima da se jede, tu su moji prijatelji, Raša je spremio klopu, da znate, znači nisam moćan, niti imam, Raša je rekao prvi, slavom je izuzetno, pazi, ko ljubavne poruke, Raša mi slavao ljubavne poruke. Ti si duša ovog grada, ti si ne znam šta, ne znam, potpuno me raspametio. I sam je spremio nešto da se gricne. A moj drug Steva... Banija je uz tebe. Da, i Banija, evo ga, tu je Maja Dragić, kaže Banija je uz mene, pa ne, evo što. I moj drug Steva Kočolka, koji je bolestan, Valor firma, oni su spremili svo ovo piće za vas. Steva mi je poslao iz Trsta poruku, kaže, sad sam u Trstu, tamo si me odveo pre, nemam pojma, 30 godina, kad si kupio one zelene Amerikanino farmerke koje si ti nosio 3 godine, pa onda ja još 2 godine, kaže, još mi fale. I Steva je taj koji je tu emociju pretočio u ovo piće. Tako da se zahvaljujem i njima. Hvala vam svima, ljudi. Ako smo odužili, nemojte, opravdao sam se na startu. Na izlasku ćete dobiti jedno malo pisance, još jednu malu voćkicu. S tim uradite šta mislite treba da se uradi. A sada neka bude druženje i neka bude, evo, nezvanična himna. Kebro, smem da kažem da je to himna novog optimizma. Pusti Bukir. Kad se neko dobro nada.
baveći se ovim poslom, retko kad imamo i priliku da mnogo putujemo i živimo, bolje upoznamo manje sredine, ali kad smo upoznali Gutu, videli smo da vi ovde imate vrlo ozbiljan kulturni život. Ja verujem apsolutno da kada bismo imali Gutu u svakom mestu u Srbiji, da bi Srbija bila mnogo bolje mesto u životu. Sad smo u prestonici optimizma, dakle, Zrenjanin, Zeleno zvono, tu je Guta, odatle može da krene jedna nova, dobra priča. On je pokazao da za njega nema nedostižnih ni ljudi učesnika programa, ni nedostižnih programa. Tako da, bilo šta da bi trebalo učiniti i ozbiljiti gospodara i ozbiljiti publiku, unaprediti sredinu, izabrati prave ljude, to bi sve Guta mogao, jer bih se oslonila na njega i sledila to. Širiti humanost i buditi kod ljudi taj dio plemenitosti da pomogneš drugom, ja mi za nema ništa veće. Njegova energija podigla je u Srbiji jedan talas optimizma u trenutku kad nam je on najviše potreban, sada kad je nastupilo vreme velikih foliranja. Da, ja ga sad volim. I divan je osjećaj. Ne znam, meni je divan osjećaj.